Pa, Darko, evo, sva sam natekla od spavanja danas. Prekucali smo sa spavanjem. Pa nisam ti nešto danas najbolje, ali malo sam i trenirala, džogirala, tako da... Trenirala, džogirala? Da. Sve si uradila. Ide na bolje. Ti mesila pite, pa si došli do treninga. Sve pa radiš. Pa nema što ne radim. Ja sam žena za sva vremena. Tako je. Aneli, u mnogome se promenio tvoj Janjušev odnos poslednjih dana. Neki bi rekli da je došlo do tog konačnog razdvajanja, međutim, svima nam je jasno da to zapravo nije tako. Vidimo da komunicirate i dalje, doduše na neke drugačije načine. Da li si očekivala ovakav trenutni ishod? Pa jesam, Darko. Mislim, znala sam da će doći do ovoga. Osjećala sam to, jer kao što su rekli, ili će to doći do... do te neke ljubavi ili će se ono otići niz vodu. Mislim, u nas nije otišao niz vodu. Ono, već 2-3 dana komuniciramo normalno, ali tu je i osmijeh i dodir. Malo on mene takne. Opet dodir? Gde te takne? Za rukicu, znaš. Pa stane malo prije kad smo trenirali, kad smo hodali, ja i Uroš. Pa stanite da nešto kaže, pa naš dodir, ne može bez toga, pa stane pa me gleda, znaš, taj žar se u njemu još uvijek nije ugasio. A čekaj, pazi ovo, mi pratimo sve kućene, pratimo tako i vas dvoje, mi sve to vidimo i znamo. Zbog čega onda potreba, da li tvoja, da li njegova, da na onako teatralan način svima stavimo do znanja, da stavljamo tačku, prekidamo odnos, udaljavamo se zato prekidamo što ne možemo više, a niste ga prekinuli. Kad opet imamo i ta peckanja, i te dodire, i te osmehe, i te šale, sve što je svojstveno vaše komunikacije. A ne znam, Darko, šta da ti kažem. Ja imam emociju prema njemu i ja se non stop smijem, vidiš. Ja kad se on digne, meni je osmijeh na licu i meni sad ljudi govore tamo, ti se samo smiješ. On kad komentariše nekoga, ja se smijem. To je vrsta emocije, jer gledam čovjeka prema kojem osjećam emociju. I ja se smijem, evo sad dok s tobom pričam, ja se smijem. Ja to ne mogu sakriti. Meni neko kad je drag, kad ja vidim tu osobu koja... I kad Uroša gledam, kad on priča o nama, ja se smijem zato što imam emociju, drago mi što o nama on to tako priča. Tako da neki ljudi kažu kao, šta se smiješ, znaš, ja sam takva, po prirodi sam takva. Volim osobe koje su mi drage da gledam kako lijepo pričaju o meni, o nama, taj osmijeh na lice. Znači, sad da se vratim na temu to što si me pitao. Mi oboje jednostavno želimo da se maknemo jedno od drugog. Želimo jer ovo... Želite da se maknete ili smatrate da je pametno da se čuje da mi želimo da se maknemo? Ne. Smatramo da je najbolje da se maknemo jedno od drugog, da je najbolje da ne ulazimo u tu neku vezu, taj neki odnos koji bi nas s vremenom, ne vezu odmah, ali da smo nastavili ovako, on se i tekako isto ne može kontrolisati. Čak si mu i prebacila... Pa to je sinoć bilo, ja mislim, u pušionici. Ne, zapravo petak, pitanje novinara, pa ste se u jednom trenutku sklonili, bili ste u pušionici, tamo je bio Đedovi sa vama, i rekla si da ti smeta što negde se predstavlja to s njegove strane, kao da si ti sama tu nešto potencirala, očekivala i tražila da uđeš u tu vezu, zapravo ne. A da ja, da, ja nisam uopće tražila da mi uđemo u vezu. Ja sam rekla onako, dešće se šta bude. Jer ni ja... Ne želim tu vezu. Jer zna se šta ide iza veze, ti odnosi to. Ja prvenstveno prva ne želim te odnose da imam, jer ja imam čerku kući i on ima čerku kući. Ali sad, naravno da bi ja volila da smo mi malo bliži. Naravno. Ne misleći na te odnose. Jasno, ja te razumijem da imate... Znači, je li me razumiješ šta ti govori? Da imate poljubaz, da imate neku nežnost. Odnos ne bi volila, Darko, jer ja i te kako mogu bez odnosa. Znači, nisam tip neke žene sad da ja moram imati odnos. Meni nije dokazivanje ljubavi kroz odnos. Meni je dokazivanje veća emocija kroz poljubac, kroz zagrljaj. Tako da, ali on je taj koji se ne bi mogao kontrolisati. On je taj koji se ne bi mogao kontrolisati, jer ipak vi muškarci imate te neke veće nagone za taj onaj seksualni život i sve to. Što dolazi, ne kažem ja sutra, ne kažem ja da sam ja Darko Svetica. Možda bi se to desilo, ali ja to ne želim. Iskreno ti govorim. Dobro. I zato sam ja isto uvijek,
Znaš, ono, isto uvijek tu neku svađicu, znaš, da se malo sklonim opet. Jer vidim gdje to vodi, jer to ne želim. Znači, ja kad bi znala da on može samo imati sa mnom to, da neće sutra tražiti od mene da imamo odnos, ja bi pristala na sve. Znači, samo da nemam odnos. E sad, ne mogu garantirati da se mi počnemo maziti, ljubiti, da ne bi došlo do toga. Ja ma ne... vi ste vulka, vi ste erupcija strasti i to se vidi. Mislim, jesmo, to je ta energija sad... koja stvarno se nekako... Vidi. Pa emituje i odašiljate takvu energiju da zaista gledalci to prepoznaju. Vidi se ta energija. Evo i sad, sad je ležao u krevetu sa Bukilićem i ja sam došla, napravila sam kafu. Onaj, i govorim ja njemu kao, ja ga malo sad zaprkao, prek puta meni stalno dolazi u sobu, stalno Darko dolazi u sobu. Ma ima on svoje fazone i fore, star je to lisac. Onaj, i ja govorim kako ne osjećam više emocije, to možemo biti prijatelji, ono kako to ti ne osjećaš, pa rekao stavila sam zid jednostavno. Aha. Darko pokupio se odmah, naljutio se, izbacio mi bunde iz rehaba. Postao po Uroš. On ti se, pa verovatno si do sada skapirao, on ti se naduri kao malo dete, digne nos. Za sekundu, Darko, ja ništa ne smijem da rečem da se on ne naduri. Ili da on počne galamiti, a ti si luda. Ništa mu, Darko, ne rečem. Nešto mu glupost neku prebaci. Ti si kvarna, ti bi žednog peku vode prevela. Sve po meni. Tako da ja više ništa... A čekaj da te pitam nešto. On stvarno ne štedi... komplimente na tvoj račun. Uvijek te stvarno izdiže u odnosu na sve devojke ikada u realitiju. Ističe koliko si mu ti posebno i neverovatno draga i da te stvarno zavolao, da si mu prijavila sa srcu. A onda ti s druge strane, kad god se vi posuđete, ti kažeš eto ti od mene želiš da napraviš ovakvu onakvu, ti od mene izvrćeš ruglu, ti pričaš loše stvari o meni. Da li to zaista tako misliš ili to kažeš samo iz nekog čistog reva? Pa Darko, u nekim situacijama to osjećam jer to je taj njegov odbrambeni mehanizam. To je to ono što ja njemu kažem. Neku glupost i onda on mene počne na najgore da napada. On se tako vjerovatno brani od toga. Znači ja njemu samo neku sitnicu kažem, on meni drvlje kamenje. E, to je ono kad ti mene prozoveš da... Dobro, ti kažeš nekad malo, ali ubitačno. Pa ja kažem nekad isto surovo, ali to je ono iskreno. E, onda on... poludi na to. Zato on čeka moje izlaganje, ono što je Marko Đedović rekao, pa da može, ovako me posmatra, to je moj komentira, i onda ona napad. Naš. Gleda prvo moje izlaganje, kako ću se ja postaviti, ne govori iskreno. Ja rečem onako, Darko, u momentu kako se osjećam stvarno. Jer nije okej ako ja nešto iskreno neću, jer on bukvalno shvata, ja rečem najveću neku glupost, on odmah skoči. A da li si bila iskrena kada si rekla aha, znači tebi je zapravo stalo do pozicije u realitiju i ti mene smatraš konkurencijom, pa ti zato hoćeš da se udaljiš od mene? Pa dobro, nisam to. To je glupost. To je ono što on meni prebacuje. Ono, a, hoćeš da budeš Ana Čurčić, hoćeš da budeš... Pa si se ti nadovezala na tu njegovu misao i uzvratila mu, da. On mene tu, to tako. Čekaj, moram da te pitam. Ne znam gdje ću pre. Znači, svašta se nešto kod tebe dešava ovih dana. Razgovarala si sa Jovanom Cvijanović posle svega što je izrekla u petak na pitanjima novinara. Da li joj veruješ i u kojoj meri? Vjerujem. Veruješ? Moram ti reći da joj to vjerujem, jer to su neke priče koje liče na njega. Ne mogu reći... A da li ona... Pa pazi, imamo više varijanti. A da li jedna od varijanti da ona namerno, kako bih ti rekao, plasira priče za koje znamo da negde mogu da zaliče na njega. Gledaj, te riječi su izrečene. Dobro. To ruku stavljam u vatru. Šta da se oni strpe 10 mjeseci? Da se ona strpi 10 mjeseci, da ne nađe nikoga, da je sa mnom reality. Da on sa mnom igra reality. Te riječi on njome rekao. Znači, on s tobom igra reality, Jovani Cvijanović obećava blistavu ljubavnu budućnost kada budu izašli iz elite. Ona njega ne zanima. On je to njome rekao da bi on malo se poigravao, jer Janjuško Janjuš voli da se okreće oko njega te priče, te žene, on to voli. A čekaj, je li te povredilo to što ti je Jovana rekla? Jeste, kako nije. A čekaj da te pitan, kako je moguće da te povredilo to što je on hipotetički obećao Jovani Cvijanović da će biti napolju zajedno, a da ovde ona nema nikoga 10 mjeseci, ako i sama znaš da nije mislio i da nije bio ozbiljan kada je to izgovarao, nego da se poslužio šalom?
Pa baš zato što je on to izgovorio, znaš, kojoj ženi to ne bi zasmetalo. Nije me toliko pogodilo, jer vidiš da komuniciram sa njim, poznavajući mene da sam ljubomorna. Da. Znaš, da vjerujem toliko u to, vjerovatno bi bila ljuta koris. Ne vjerujem u to, jer znam da ne osjeća nikakvu emociju prema njoj. Ali nije lijepo začuti... Dobro, to da. Nije lijepo začuti to da kaže, ej, ja sa njom igram reality, strpi se 10 mjeseci. Znam da stvarno oša prema, ne može mi niko onaj tu emociju koju on ima prema meni kad ja i on smo sami, kad on meni govori, kad on meni gleda, sad ovako stoji, on mene bez šminke, sa šminkom stane i ovako gleda i pogled nesklana. Šta ti kažeš? Ne, samo me gledaj, on meni kroz oči pokazuje, mislim, nijedna žena nije glupa. Mm-hmm. Ona mora... Jovana je malo priglupa cura, jer ona ako vidi stvarno emociju... A čekaj, da li je ona priglupa ili ona genijalac? Pošto čini se da je linija tanka, mislim, i sada ona... ljudi u kući često znaju ova ili sve laži, sve folira, ili ona, znaš... A dobro, ona itekako igra za taj opstanak. To itekako. A čekajte, te pitam, pričalo se o tom rivalstvu Lepog Miće i Janjuša. Da li tebi Lepi Miće puni glavu, ti si sad u pubu, ti si u tom taboru, oni ti ispiraju mozak i tako dalje, kako se to već priča. Zbog čega je Lepi Mića, to se postavilo pitanje, zbog čega je Lepi Mića podigao Jovanu Cvijanović da ustane i da kaže neke stvari vezano za svoj Janjušev odnos, baš u trenutku kada se, bar da je to tako izgledalo, raspada tvoja Janjuševa priča i vaše to drugarstvo ili šta već? Zato što su oni otkrivili nešto, ja imam problem sa tim zaboravljanjem, otkrivili su nešto Lepog Miću, Mensur Janjuš, bila je ono rasprava dobro, na da. Novinarima, i okrivili su ga nešto, rekli su da on meni puni glavu, nešto tako, i onda je Lepi Mića rekao, e, sad se digni i reci onaj, šta si mi pričala? E, ali ne treba se postavljati pitanje zašto je Lepi Mića, treba se postavljati zašto pitanje je zašto radio? Je... Ne, zašto je Jovana dobro. Došla baš taj dan da kaže to. Pa što nisi pitala? Pa pitala sam je ja, bile smo u radionici... Dobro, nisi tako pitala, znaš. A pritom, ako... Dobro, da, to ti je pametno pitanje. Gledaj, čega, ja sam... Baš u trenutku kada se nas dvoje tu krvimo i kada smo nikad gore, ja ulazim u pap. Ti to, znači, ona, da li smatraš da Jovana Cvijanović svojim, ponako, vrlo zanimljivim, teatralnim i dramatičnim nastupom dobro. Želela zapravo da pospeši taj sukob koji ste imali ti i Janjuš? Tako je, Darko... Da doli ulje na vatru. Gledaj, ona je stala, ja sam sad očekivala, Darko, da će ne, ona... Ja bolje da ne pričam šta meni se prolazilo kroz glavu u tom se. To njeno rukama, ono, na... Kontam, šta je napravio sad, znaš, ono... Kad je ona meni počela to priča, ajde, dobro, diro je to ništa. Rekla sam joj, ja nisi trebala reći da te je dirao. Po, jeli, dobro. Gdje je dirao, to nisi trebala reći. Ali si trebala reći, rekao mi je da Saneli igra reality. A, jer što to nisi rekla, da. Što to nisi rekla? Znači, rekao mi je, Saneli igram reality, ti me čekaj 10 mjeseci, idemo Nadu Bojanu, sve će biti okej, okay, nemoj slučajno da nađeš dečka mm-hmm. ovdje. E, to si trebala ona reći. Rekla nešto na što je i sama, jel te pristala? Sebe je, sama sebe je ukanalila. Dopustila si da te dira. Zašto on meni nije došao? Zašto mene nije dirao po polnim organima tako iza kamera i to? Hipotetički, ne znam. Hipotetički, da. Darko, onaj, ipak je on sa njom to, meni nikad nije vlačio ruku u grudi i tako te neke stvari ispred. Dobro, Gači ste svoj vremeno optužio za onaj utorak i za žurku, da si ti zavlačila zapravo. Ma dobro, Darko, to uopće mi nije zavlačio čovjek ruku, ni to je bilo ono nagurivanje ja njemu ruku, jer sam nagurujete se vi tako. Jer sam plesala sam u njezom, znaš, i onda je on bio ljud, bacio ruke, ja fatala ruku. Šta ti, Aneli, treba to da praviš te ljubomore scene, da pominješ Asmina, da tu dolivaš ulje na vatru, da pominješ Miku. I on mene, Darko, provocira za svoju bivšu djevojka dođe guza. I ženine gaće. Žene gaće. Sve su to neke naše provokacije, šale. Onaj. Evo, ja ću prestati sa tim šalama. Darko, ovako odlučila sam u svojoj glavi da jednostavno će ovako biti. Ne mogu ja sakrivati, mi se samo jedno drugo gledamo, smješkamo, evo.
Zakleo se. Ali za šta? Ja mislim da je vama sad još interesantnije. Pošto kao rekli smo da se jedno s drugim nećemo družiti. I sad ne bi trebalo da pogazimo, jel te, naše reči, naše obećanja. Pa je sad još zanimljivije kad kao ne smeš da se družiš, pa da onda kao neku foru prospeš, da se smeškaš i da jednostavno pratite te male signale. Pa jesi to. Aneli, šta ti je pričao kada su se okrenule kamere, kao što ti kažeš? Nemoj. Nisi bila iskrena na pitanjima novinara. Čak sam te čuo, ali nisam htjela tada da te bušim. Dobre, da si zapretila Urošu, nemoj da si zucno ako te nešto pitaju, nemoj ništa da si rekao. Ne mogu, Darko, ne bi ja volila pričati o tome. To su neke stvari koje ja volim što se tiče tih nekih... Jel su obećanja pa za posle elite? Obećanja, ono kao... O vašem odnosu, da. Je. Pa eto, lijepe neke stvari. Lepe. Da. Venčanje na rivi. Majo. Ne bi ti stvarno to govorila, jer stvarno nisam taj tip da sad govorim. Dobro, ali ti valjda za sve ovo vreme si me dobro upoznala, valjda shvataš da u mene možeš da imaš poverenje. Da, da. Ne, ali ja stvarno znam da čuvam tajne. Mislim, i ovo, razumeš? Ne bi ti stvarno... To su jako lijepe neke riječi, dovoljno to da ti kažem, onaj... Neka obećanja, eto, koja sam ja povjerovala, ali mislim da je on itekako bio iskren u tim obećanjima, jer... Ja i tekako rečem ono što vjerujem i što ne vjerujem. Nemam problem s tim. Ovo što je obećavao bio je iskren. Da. Što si se ogrešila, bar tako on kaže, o Uroša? Nisam se, Darko, ogriješila. Baš sam, eto, od momenta kad smo ja... Pazi, tenzija je svakodnevna i sve veće i veće. Non stop. Darko, on non stop gleda u mene. Ja znači sjedim gore sad s lepim ićem. Baš zato da ne gledam vamo u Janjuša. Gledam pravo. Dobro. Kad sjedim vamo na ovoj strani, ja ne mogu kontrolisati sebe, gledam u njega, on u mene, onda on, volim te srca i tako to. E, sjela sam gore baš zbog tih razloga da se malo smirim. Darko, on ode i stane ovako u mene, stoji i plače i gleda me. Darko, ja ne smijem popiti kafu s nikim, on ide za mnom, govori mi. Je li posesivan u tom prijateljstvu? Jako je posesivan, Darko. Ja sam jako, jako, jako mi je teško ovih dana. Non stop mi je čerkica u glavi, non stop mi je mama u glavi. Šta se dešava? Da li pada kiša? Da li im da... Znaš, to nekih misli, crne misli mi se pojavljuju. Opet je prošao dug period. Nisam, ja sam opet ušla kako sam ušla. Ostavila sam svoj neki život. Naglo sam ušla. Ništa nisam riješila. I sto mislim u glavi. Ne mogu se opustiti. Volila bi eto da mi drvo da priliku da pozovem svoju čerkicu, da se vidim sa njom, da je vidim na kamerici. Jako bi mi bilo lakše, evo da ti kažem. I onda bi mogla nekako da nastavim funkcionisat onako kako ja zamišljam. Jednostavno sam izgubila... tu borbu za svim i jednostavno nemam tu snagu sad sa Urošom. Naš Uroš nam je to reality dijete. I on sad hoće tu svu pažu. On se stavio u tu da je on naš sin. Misliš, stvar. Uživeo se ulogu? Uživio se ulogu. I on ne shvata da ja imam čerkicu koju razmišljam 0-24 sata. I ja sam sad s njime šetala. Pusti me, Uroše, molim te samo da se priberem, evo da vidimo ću li dobiti taj poziv, posvetit ću ti se maksimalno, jer stvarno imam strpljenja za njega. Stvarno imam, ali sad sam... Dobro, sad kad tako kažeš, ispada kao da se družiš sa njim na silu ili sa žaljenja. Ne, imam strpljenja za njega ko što niko nema. Dobro, to stvarno jeste, to ti kažu i ostali u kući. Družim se sa njim, što mi odgovara, s njime pričam, njemu plaćem. Znaš, odgovaram i Uroš. Njemu se poveravaš. Znači, Janjuš i Uroš su osobe koje mi odgovaraju u kući, jedine dvije. Koji mogu pričati, ali sad sam trebao... I on se sad pretvorio u neku bebu. Aha. U bebu i priča kao beba. Dolazi malo, pijanjeli te, ti si mala da pa... Ja govorim, Uroše, molite, ajde, vrati se u ono svoje staro. Pa čak si mi draži kad se svađaš sa svima, kad napadaš. Ali on je svašta nešto tebi rekao. Rekao je da si se promenila, da on tebe više ne prepozne, da si ti neko ko igra reality, da ti nećeš uspeti od njega da napraviš ono što ti zapravo želiš i što je tvoj plan. Znaš, neke onako vrlo duboke neke stvari. Jeste, ali ne zamjeram mu ja to jer on to govori. Izbije se, ja sam sad opet šetala sa njim, on se odmah smiri kad njega pozove. Samo ne zamjeram jer to je njegov bijes neki taj. Jednostavno... S druge strane moramo da priznamo da ti je baš lojalan. Pa jeste, Darko. I branite pred drugima i kada čuješ i kada ne čuješ. Branim ja njega, Darko. Branim ja njega, ali jednostavno, znaš ono kad se osjećaš da ne možeš sada, kad te nešto tišti, boli te nešto, razmišljaš o nečemu non stop, ne možeš mu sad, ne možeš se vratiti sada. Evo ja ne bi sutra mogla opet, znaš ono, šetat s njih dvoje.
jer nisam u glavi čista. Non stop razmišljam, evo dok se smirim, dok vidim šta će biti, naravno da ću mu se opet posvetiti. Samo sam rekla par dana me pusti da mi se sve to slegne. Jer imam prenose u ponašanju. Pola sata sam dobro, za dva sata sam opet loše. Neke mi se misli pojavljuju u glavi. Ali proći će me, Darko. Samo sam ga zamolila opet malo prije da bude strpljiv i da će se sve to vratiti. Jednako ga volim kao što sam ga volila. Ali jednostavno, sve ovo što mi se desilo i s Janjušem i što mi se dešava, što mislim tu na Čerkicu non stop, jednostavno ne mogu sad toliku pažnju da mu dam. Jer sam ja ti pod sobe rekla sam, sklanjam se. Čim je loše, ja se povlačim, ne mogu s nikim da provodim vrijeme. Uh-huh. Znači, to je sada glavni problem. To je glavni problem. Glavni problem je taj što me muči to, eto, što sam ti sad rekla, ono. Da ne mogu se 100% posvetiti jer razmišljam o tim stvarima. Kako mi je Čerkica, znaš, je li im nešto fali? Eto, volila bi iskreno, volila bi da mi drvo da poziv sa Čerkicom. E, pa zašta bi ja sve volio uzelo? Pa eto, kažem, eto, ja samo kažem sada, pa... Jel znaš šta bih je volio? Šta? Pa svašta nešto. Sada nema mi toliko vremena da ti ja sve moje želje ispričam. Ali bit će to sve okej. Okay. Biće. Da. Hajde da popričamo malo o ovim nekim drugim zbivanjima u kući. Nikola Lakić je od početka negde Elite vrlo kritički bio, pa neki bi rekli neprijateljski nastrojen kada se ti u pitanju, da. Tvoje teme, tvoji odgovori, tvoje izlaganja, vrlo se hvatao za sve neke rupe u zakonu, što se kaže, i za kontradiktornosti. Kako komentarišeš ti njegove izlaganja na temu njegovog druženja sa Anom Đurčić? Ma, Darko, on je jednostavno čovjek koji laže sve. Laže sve, igra teški reality, samo ove, hvata se za Milenu, za mene, za Tereke. Ne može se suprotstaviti Janjušu Mensuru. On i tekako ima loše mišljenje o Mensuru. To vidim. A što ne sme da se suprotstavi Mensuru? Verbalno, naravno, o tome pričam. Ne sme. Boji se te muške strane, on napad na žene koristi. Ona ide tom linijom lakšeg otpora. Aha. Jel u pravu, izvini, Kačavenda koja negde kaže ne može Lakić kao zaštitnik žena, sad on štiti Anu Ćurčić i priča kako sam ja ne znam nija šta pričala za nju, isto tako i za Neli, a on je sam učestvovao u onoj aferi Kofer kada te Milena ismijala ništa reći. Potpuno je pravu, jako je kvaran. Opet sam bila nešto pronalazila to, fatala sam se to, te neke njegove emocije kad bi on zaplakao na to dijete, jer to mene, kad neko pokaže... Dobro, ali svako bi zaplakao za svojim djetetom. Jeste, on je i tekako čovjek ostao u tom nekom realitiju gdje je tako su se oni takmičili, mm-hmm. To su ti tipovi od ozdo gdje su došli i on je ostao u tome. On meni nikako ne pristaje ovdje. Ne pristaje mi ovoj, jer ovdje su ljudi koji dolaze totalno drugčiji, poput Janjuša, Matore. Znaš, oni su reality, ali oni su pozitivni ljudi. Dobro. E, a on igra ono baš na kvarno. Hvata se odmah, glumi žrtvu, mene okrivljuju da glumim žrtvu. Odmah i mene kao žrtva. Kad smo već kod toga, mnogi ti to pričaju u kući, da glumi žrtvu, da izigravaš, da si folirantkinja, da si ovako i onakva. Ko su te osobe u kući koje te najviše ne podnose? Definitivno Nikola Lakić. Dobro, za Milenu, isto Milena to je od početka govorila. Milena je govorila to od početka. Nikola Lakić, eto, Janjuš mi to prebacuje, ali sad ne znam da li on to stvarno ono misli ili ne misli. To ne mogu da provalim. Šta? Da sam kao ja žrtva omena nazva. Ne, ali ne govorim samo o tome, nego... Ko ne može očima da te vidi sad iz nekih razloga? Da li zbog ljubomore, da li zato što misli da si folirantkinja, da li zato što misli da si ovakva ili onakva, da li zato što si sa Janjušem u nekoj priči? Iz nekih najrazličitih razloga ljudi te u kući ne vole. Ja te pitam koji su ti ljudi? Nikola Lakić, Bojana, predsjednik... Imaju, Bog me koliko hoće. Anđela. Slađa Blinda, Milena... Iako sam sad nekim korektnim odnosom s njom razgovorim, ali mislim to jednostavno da me ne voli, pokazala je to. Joj, ne padam sad na pamet, čekaj, joj, ima ih baš, ono, bruka. Dobro, Jovana Cvijanović. Jovana isto. Logično.
Čekaj, mozak mi je zatrokirao sad skroz. Dobro je dok imaš šta da zatrokira. Da, dobro je. Ali uglavnom dosta ljudi me ono pokaže svoje. Znaš, šute me, ali ja kroz pogled vidim i onaj... E, to primećaš i kod nekih osoba koje se ne izjašnjavaju na takav način o tebi. Ali vidiš prosto i osjećaš tu energiju da te ne mirišu. Osjećam, Darko, jednostavno me ne mirišu. Eto, zbog te neke moje priče s kojom sam ja ušla. Pa šta sam trebala... Požgaj. Požga isto, iako ono opet dođe priče, naš, sa mnom fino bude, ali opet požga je jako teško. Jako mu je teško, eno, šta radi, vidite, onaj. Mislim, ne znam zašto se ljudi hvataju na tu moju temu, šta se meni desilo. Logično je da me čovjek prevario i ostavio. Mislim, nisam na početku, sam odmah dala do znanja da nisam nikakva žrtva. Da sam tijela izigrava žrtvu, nikakvu priču s Janjušem ne bi ušla. Mislim, tako, nego si se vodila svojim srcem i nekim iskrenim mislima i emocijama. Tako, i vodit ću se do kraja svojim srcem. Ne idem ni za nikakvom žrtvom, za nikakvom pobjedom, za nikakvom finalom. Pa ću se voditi srcem? Srcem ću se voditi. Onda se vodi srcem, a ne taktikama. Oću, dobro, vodim se, Darko, srcem, ali postoje prepreke. Prepreke su tu da ih prevaziđemo i da iz svakog tog životnog problema i te prepreke nešto naučimo. Ja ti želim da naučiš mnogo toga i da sve te neke barikade razbiješ i te prepreke ukloniš. Pa vidjet ćemo, Darko, kakva će biti ta druga. Sto puta kakva si ti izabrala već. Vidjet ćemo kakva će biti druga strana, tako da, eto. Vidjet ćemo. Hvala ti, Aneli. Čuli smo šta se to zbiva.